želim da pozovem sve naše ljude da poštuju mere koje je predvidela vlada Republike Srbije i da poručim da je sada na nama, na svakom od nas, pojedinačnu odgovornost da sprečimo ovu zarazu. Osigurali smo to da naši ljudi na Kosovu i Metohiji, ukoliko u najgorem slučaju dođu u teško stanje, budu transportovani u kliničko-bolničke centre u Nišu, Beogradu i drugim mestima u centralnoj Srbiji, gde postoji najviši stepen zdravstvene zaštite i gde su naši najbolji stručnjaci. Dakle, sve ono što je ljudski bilo moguće uraditi da osiguramo zdravstvenu i bezbednost u snabdevanju našeg naroda na Kosovu i Metohiji, učinili smo.